Da li znate šta vam rade deca? Znam, znam. Sve teže ih je kontrolisati. Pogotovo ako ne umete da im provalite šifru na mobilnom ili da im uđete na Instagram. Jedino što vam preostaje je da probate da uočite te naizgled sitne promene u njihovom ponašanju, tipa sve češće oblači odelo, uči na YouTube-u kako se vezuje kravata, vežba da tapše ko Marko Đurić, lepi u dečijoj sobi postere Maje Gojković, buba na pamet govore Aleksandra Vučića. A ako vam sve ovo promakne, pa onda... Šta da vam kažem? Nemojte se čuditi kada vašem detetu jednog dana u džepu pantalona pronađete formular za upis na Akademiju mladih lidera Srpske napredne stranke. O polaznicima Akademije za mlade lidere Srpske napredne stranke se mnogo govori, ali se malo zna. Mi smo danas došli da proverimo šta oni znaju. Tako tačno je da postoje na našoj političkoj sceni pojedinci kao što su Đilas, Jeremić, Obradović, koji svesno napadaju i vređaju žene sa ciljem da ih diskriminišu. Naravno, Srpska napredna stranka se bori protiv toga. Ja se iskreno nadam da će se sve više žena aktivno uključiti u politički život, da se čuje njihov glas, da se čuju njihova mišljenja, stavovi, da argumentovano to iznosi i da se ne plaše. Jer ni ja se zapravo ne plašim tih, da kažem, zlonamernih komentara, jer prosto za nas stoje očigledni rezultati na koje smo jako ponosni. Mnogi roditelji na ovakve stvari gledaju kao na fazu odrastanju, na te neke mladalačke bubice, pa se teše, proći će ih. Ali, nažalost, kada se jednom uđe u pakao vladajuće stranke, teško se odatle izlazi. Bar dok stranka ne siđe sa vlasti, onda se prosto preleti kod ovih novih. Mislim, da ne glumim ja sad neko nevinašce i mi smo u naše vreme svašta radili i probali na akademiji. I u industriji. I u Barutani. Undergroundu i ovamo u Omenu. Ali ovi sa Akademije, mladih lidera SNS-a, na mnogo su težim i ozbiljnijim pozicijama. Skupštinskim. Iz redosti Srpske napredne stranke. Tako je. Vaše ime i prezime? Drugi put, Luka Kebar, ali drugi put ću dati izjavu. Samo utisak da kažete prvog dana u Skupštini danas. Pa, drugi put, hvala. Može kratka izjava na temu vašeg utiska današnjih dana? Maši. Jeste čuli šta sam vas pitala? Drugi put. Kako se zovete? Vi ste narodna poslanica, kako se zovete? Roditelji mladih koji su se odali vlasti prepoznaće ove situacije. Ništa više neće da priča sa mnom. Beži od mene. Ne zna čak ni kako se zove. Sam ne ume da sastavi rečenicu ukoliko mu nije dostavljeno šta treba da kaže. A čak ako nešto i progovori, to izgleda ovako. Zhongguo he Sai Ruiya shi hao pengyou. Wo men de gangtie you yi wan sui. A ovo je pritom student generacije na Akademiji mladih lidera. Pa zamislite šta tek ostali bulazde. Pritom ovim mladima što su ušli u Skupštinu, donekle još i okej, Kebara, Langure i ekipa bar imaju taj neki osjećaj pripadnosti grupi stranačkoj. Osjećaju se sigurno i ušuškano u poslaničkim klupama. Lepo im je, prijatno. Bar ovima koji sede malo dalje od Rističevića. Ali šta rade oni polaznici Akademije koji su bili na listi kandidata za poslanike, ali su, nažalost, ispali? Ti mladi lideri SNS-a tumaraju ulicama naših gradova u očajničkoj potrazi za nekim javnim događajem. Vape za nekom konferencijom za štampu, kriziraju za nekom televizijskom ekipom. Prošle nedelje u Novom Sadu dogodio se dramatičan pokušaj mlade liderke SNS-a da se, iako potcenjena i gurnuta na začelje liste, nametne makar i na silu i pokaže svima da su pogrešili u proceni. Konferencija omladine Narodne stranke, na kojoj su ukazali na koruptivnu vezu gradonačelnika Miloša Vučevića i lokalnog biznismena Marka Bosanca, otkrila nam je potpuno neplanirano šta se zapravo uči na Akademiji mladih lidera Srpske napredne stranke. To je posao... gde niko apsolutno nije radio ništa, a za uzvrat je dobio 4 miliona dinara. U redu, hvala. Hvala vam. Šta niko nije radio i šta za 4 miliona je neko dobio, a nije uopšte zarađeno ili... O čemu je uopšte vaša ova konferencija? Zašta? Ko ste vi, izvinite samo? Ja sam Staša Stojanović, ja sam Srpsku naprednu stranku završila Akademiju mladih lidera. Ovo je odlično urađena praktična vežba ometanje opozicije iz predmeta osnove gušenja kritičke misli kod profesora Sime Spasića. Doduše, profesor Spasić obično mladim liderima preporučuje korištenje megafona, ali u Novom Sadu su svi toliko mirni, fini i tihi da može i bez toga. Sljedeći predmet.
Meni je dosta više da se ovde laže, da se izmišlja. Dosta mi je da oni izlaze konstantno sa nekim lažima, sa nekim izmišljotinama. Dosta mi je napada na Miloša Vučevića. Dosta mi je toga da tri uzastopna mandata Miloš Vučević ima, a da mali neki mladi poleni iz Narodne partije od Vuka Jeremića, Narodne odnosno stranke. Narodne stranke, oprostite, više ni vi ne znate koja se stranka, vaš je Bora 2017. je Bora, vaš prešao iz Demokratske u Narodnu. A ovde je mlada liderka demonstrirala stečena znanja iz dva predmeta. Teorija šlihta, koju je svojevremeno predavao profesor Stefanović, pa preuzeo profesor dr. Vulin, pomogla joj je u veličanju gradonačelnika Vučevića, a uvod u pljuvanje opozicije akademika Đukanovića pomogao joj je u pljuvanju opozicije. Mislim da ovo stvarno nema smisla. Konferencija je konferenciju zakazala Narodna stranka, ono da je na Narodne stranke ovi upadi pokazuju samo kakvi su ljudi iz Srpske napredne stranke. Ovo uopšte više nema smisla. Nama je dosta u Novom Sadu laži. Nama je dosta da se izmišlja. To je ta kultura o kojoj oni stalno pričaju. Koja kultura? Kultura jeste da politika treba biti bazirana. Molim vas, ja pričam. Politika treba biti bazirana isključivo na istinitim činjenicama, na onome što se događa. I mislim da bi profesor preklapanja i nadglasavanja Vladimir Orlić bio ponosan na mladu liderku koja je na neki način i nadmašila profesora. Pazite, nikad Orlić nije nepoznan došao u upitnik, već on isključivo govori u glas sa opozicijom kad ga koleginica Jovićević pozove da govori u glas sa opozicijom. Ovo je velika nadgradnja naučenog od strane mlade liderke. Molim vas, ja pričam na vašoj konferenciji na kojoj sam upala i prekinite da me ometate dok vam smetam. I ono što je najbitnije jeste da Srpska napredna stranka u Novom Sadu ima podršku svih građana. Apsolutno. Ne. Tvoju podršku. Ne, ima podršku. Dobro se znači, raspitajte, a ja očekujem na izbore da ćete izaći sledeće godine. Ste vi došli ispred Srpske napredne stranke ili u svoje lično ime? Ja sam došla ispred Srpske napredne stranke i završila sam Akademiju mladih lidera prošle godine. Pa, izgleda da je jedini predmet koji mlada liderka nije položila na SNS Akademiji istorija. Pogotovo lekcija kako završavaju autokratski režimi koji do te mere guše slobodu govora, da čak ni na ulici ne daju opoziciji da kaže šta želi. Ulica to ume da zapamti. Dragi roditelji, ako ovih dana primetite da vam deca piju, ostaju napolju do kasno, druže se sa lošim društvom, puše cigare, puše smešne cigare, ne paničite. Sve se to da popraviti, to su i dalje dobra deca. Neka eksperimentiše, mlad je. Ma znate šta, ako baš voli, neka je i peder. Samo da mu dečko nije u onim, kako se zove, mladim liderima SNS-a. E tu već pomoći nemam.